Evo nas u ko zna kojoj epizodi, pošto smo izgubili broj mi, ovo su trisoma i 6 epizoda, evo, javljaju mi iz režije 6 epizoda u pitanju i 3 teme za ovu epizodu, znači uhapšen silovatelj pasa, prva tema, dosta bizarno, zatim sljedeća tema se nastavlja na ovo samo bez pasa, 24 sata nije stao sa seksualnim odnosom i pretim amputacija polnog organa. I za treću temu smo ostavili šta vas nervira na poslu, izvan posla i sve oko posla. Tako da krećemo od jedne od tema, a to je prva, jel, i uhapšen silovatelj pasa. Pretpostavljam da ću ja da nastavim da pričam, pošto je ovo... Ajde, ti sve, to je tvoja tema. Kakav znači, divan monolog, brate, ej, lepota te slušati. Vas dvojica ste otpušteni, preuzim kanal. Uhapšen silovatelj pasa iz Zagreba zbog gnusnog zlostavljanja životinja i osuđen u odsudstvu. Zagrebčanin. Ajde, nećemo učitati ime. 47 godina. Begunac, zaposlen u Evropskom parlamentu, konačno je uhapšen. Znači, čoveka su optužili da je od 2009. do septembra 2015. na različitim adresama u Hrvatskoj. Pretpostavljam da su to parkovi, jer ono... Kakav bizerijan. Mislim, prave evropske vrednosti. Evropske vrednosti su ušle u Hrvatsku, tako da postavljam da... I osuđen je da je od 2009. do 2015. na različitim adresama. Mislim, šta ide po kućama, ja razumijem. Zlostavlja, svog psa zlostavlja seksualno, jel? Ja govorim tiho i da sam psa sa sobom. I seksualno zlostavljam psa. I treba je da plati 4.278 € centa. Znači, u koje je uračunato i veterinarsko veštačenje. Čekaj, mene zanima, znaš što mene zanima? Koja vrsta psa je to bila? Da li je to bio šarplaninac ili je to bio pikinezer? Da je bio šarplaninac, mislim da bi sudili šarplanincu. Mislim da bi ga pojeo, brate. Da bi ga na više mesta raznosio po Zagrebu, tražili bi. Nemam pojma. Ne razumijem još ovo što piše u članku. Na različitim adresama. Da li su adresama ili mestima, šta su napisali? Kako? Mislim, ne razumem. Na različitim adresama. Pa možda uzimo hotelske sobe. Veliki Zagreb, brate. Malo na trgu Bana Jelačića, malo, znaš. Šaraš. Ne, braća, meni je jako drago što su komši u nečem bolje od nas, majke mi, znači, vidi. Kod nas svega ima, znaš, ali mi možda ovo imamo, ali mi ćemo to zataškati da oni budu bolji od nas, pošto... Ne. Objavit ćemo kad uđemo u Evropu, znaš. Ipak smo mi smo objavili ovaj tekst, tako da... Da. Ima sličnih tekstova u Hrvatskoj o našim... Garant on ima isti tekst samo... Zaposlenicima u evropskim parlamentima. Ne znam, brate, to je ja kad sam prošli nisam mogu da verujem, brate. Ali dobro, pazi, druga misla mi je ovo bila, znaš, koja je vrsta psa? Dobro, ti si išao dalje razmišljati. Ja nisam išao tako daleko, brate, nije me interesovalo. Ne me zanima, nego ne mogu da zamislim, mislim, mogu da zamislim, ali možda neću da zamislim. Mislim, kako to, brate, izgleda? Mislim, da li imaju predigru? Da li... Pa moraju se malo ljubiti. Sigurno ponese malo granulica, da opusti atmosferu. Ko je, bre, ono kad su bili pečile klinci, neko imao te animal fore na kompu, brate, sad se ne mogu setiti. Mislim da se setim, ne bi ga imenovao. Znam da je bilo toga. Kad su bili klinci, brate. Radio sam sa kolegom, nećemo ga imenovati. Radio sam sa kolegom.
nećemo ga imenovati. Nije niko od nas trojica. Da me pomene. Mi nismo kolege. Sad jesmo u stvari, da. Radim sa kolegama. Vavane. Da ne imenujem sada, neka samo bude kolega na poslu. A on je, ja sam tad bio lupan 21 godinu i imao sam komp i lupam, znaš, i internet, ADSL, početni onaj internet, ako se sećaš tada. A on je tada bio u 50. godinama. Razveden, imao, ne znam, nekoliko dece, i bio swinger, znaš. On bio je, brate, samo u tom fazonu. I on je mene stalno mene, daj, naloži mi neku pornjavu, da ubaci u svoj DVD player da gleda kući. Ja ga pitam, šta radiš ti sa tolikom pornjavom? Kaže, pa gledam. Pa dobro, mislim, jel ga švičkaš ga gledaš? Kaže, ne, samo gledam volim da gledam pornjavu. Ne, u tim godinama se ne diže više, znaš. Zamisli, sedneš uveče, upališ TV, ja hoću film večeras da gledam. Two girls, one cup. Znaš, nešto. A ne, što kaže ovdje kod nas, znaš, gledaš do kraja da viš da li će se uzeti na kraju. Koja priča? Zamisli se sećaš ti, bili smo, mislim da smo bili ja ti i zajednički nam kum kod jednog tu mog komšije, mislim više nije komšija, ali bio je. I kad je rekao, nešto smo gledali na kompu i on kaže, kao, pogledaj to na Google-u, razumeš? Mislim da ste ti ili kum nam otvorio operu, brate, se sećaš? Da, I ovaj klikne na operu, da, i ovaj kao, samo ne na operu. I ovaj već kliknu, razumeš? Ono se ovako otvori 20 taboa, brate, pornić do pornića, razumeš? Mi ako si u njega, on ko, pa šta će ti, brate, 20 taboa, znaš ono? Na šara je, vi ga ti sam rekao. Imamo još jednog drugara, ako se sećaš, ne žive više u Karlovcima, mislim da je u Novom Sadu. Ali isto tako, kad smo bili kod njega, bili smo ja i ti, ja mislim, baš kod njega otašli i nešto smo, trebali nešto od njega da pokupimo i ja mislim da se ti baš otvorio prozor i ono bilo isto tako 20-30 tabova. Sve oni mali tabovi su uliko bili mali na kraju, sve ono bilo pornjava. Sve pornjave, da. Užas, brate. Koliko smo ga zajebavali, brate. Samo nemoj zlate ime, Neću. Menjamo temu odmah, da. Da ne bi ovih 5 subscribera podelilo okolo, razumeš? Da, čekaj, koja je uopšte tema? O čemu pričamo? Znači, o liku, onom evropskom parlamentarcu. Da, brate. Što je, brate, silovo. I još se preživio Ivanišević, bolje da je tenis igrao, brate, nego što je ovdje Seđa jaja razvlačio po Zagrebu. Igrao tenis, samo. Igrao je, da, samo imao čudne loptice, balls. Ne znam, brate, Sve ti ide u jednom pravcu, a to je propast, definitivno. Je u prvim redovima. Prednjači. On vodi sa zastavicom, brate. Hoćemo na drugu temu. Može. Ja sam izabrao, može. Ajde. Kaže ovako, brate, puna 24 sata nije stao, nakon seksualnog maratona pretim amputacija polnog organa. Pazi, ovo je Nemac, znači nije baš moj komšija, više Vavanov. Mi ovdje preferiramo životinje. Bar moj komšiluk. Šta sam teo reći? Pazi ovo, brate, vodio je 24 sata pod uticajem droge, brate, je sekso se i sad mu, brate, preti amputacija polnog organa. Sad, mene ovdje interesuje više stvari, brate. Prva stvar je, brate, kako je taj lik kondiciji bio kad je 24 sata vodio. Znaš, ono, brate, meni neke 2 minuta bude da, mislim, kako kažem. Nekad, dobro, da. Nekad, retko. Kad si premoren. Što kaže ono fazonu 2 minuta sa izvinjavanjem, znaš. Tuširanjem.
Brate, lik je 24 sata vodio ljubav, znaš ono, mislim da je to tako nazovemo, jel? Zbog podcasta da nas ne bi... Kvalitetna droga u Njemačkoj, kako kažu. A slušaj sad ovo, molim te. Slušaj, ovo ima još, kaže, a u Italiji, znači drugi slučaj, prošlog mjeseca je objavljeno da je jedan urolog pod istragom nakon što je pacijentu amputirao penis zbog nepostojećeg tumora, brate. To izgleda u Evropi, brate, moderno, znaš. Možda kastriraju, brate, trebalo bi ovdje po komšiluku ove što vole pse. Ima puno ovih transgendera sada, nekom će zatrebati. Presadit će. Nekom je flipao već organ, brate, samo je treba da ga isporuči, kao dečko. Imaš sreći, imaš tumor danas, hopa. Samo je pitao koliko centimetara. Da. Koju dužinu da se idem. Da, ko ono vicu kad kaže morali smo ti, znaš, odseći kao dokle, kaže, šta piše na njemu, znaš, imao je tetovažu i sad pročita jednu reč, počne da plače, kaže, ali dosta je, znaš, kao to je 15 centimetri ostalo, kaže, znaš šta je pisalo i onda kaže, ono cijela rečenica, razumije, i moje, znaš, tipa po metra jebote. Ja sam imao lika, brate, u vojsi, lik je bio, ne znam, metar i, ja sam metar 90, on je bio metar i 60. Znači, on nije nešto pretno visok. A imao palio, brate, kad mu se digne, lik padne u nesvest. Onda je krv sva u penisa. Zaboravio sam kako se... Dobro što se ne sjećam, zaboravio sam kako se lik zvao, brate. Ali, brate, kad mu se dignu, lik se... od nesvest. A pa njemu je lakše da ima do kolenka, brate. Nije isto od tebi, razumiješ, 1,90 m i njemu 1,60 m, zvataš. Zavisi od dužine nogu. To. Razumeš, da imaš nogi ko lepa Brena, nikad ne bi imao do kolenka. To, možda je tvoj veći, znaš, nego njemu je kraća noga, svataš. Da. Ja mislim da je to problem u percepciji. Dečko je samo neproporcionalan, ali to... Sad mene interesuje, da li padaš u nesvest, to samo... Pa imam više krvi, jebi ga. Da, već je telo. Mislim, razumeš. Malo se vrti u glavi, ali ništa strašno. Da. On je samo bio mala krvan. Da. što kaže, jedan kaže, piša, kaže, a ono, znaš, vidi se stablo volko, kaže, a kita se vidi na drugoj strani, znaš. On se sakrije za drvetom. Brate, sad razmišljam, brate, 24 sata, piše tamo da su bili na ekstazi, jel da? Da. Brate, zamisli deljanje, brate. Njegova žena je hodala, brate, kao onaj, kako se zove, onaj kauboj. Da imala. Kako se zove onaj kauboj iz onog crtanog filmu, kako se zove, iz braće Dalton, ako se sećaš. Aha, da, oni... Taleš i Tom. Žena mu je hodala ko Taleš i Tom posle toga. Ko patkica. Brate, zamisli. Pa on izbušio rupu, brate. Verovatno u Kini. Da, vidi Kinu, brate. Da, to mi je bilo drugo pitanje. Prvo u kakvoj formi, a drugo, brate, komu je dao da skače po njemu 24 sata. Oboje su na drugi. Ili po njoj, ajde. On je koristio ekstazi, a ona hlorofom. A ona je zaspala. Pa to je dobitna kombinacija, definitivno. Zamisli, ili, brate, žena, razumeš, leži čita novine. Da. Ne osjeća, razumeš. On cepa, da. Možda on misli da udara ko manijeka, u stvari, ono ne osjeti. Samo ponovno kaže, dublje. Ja, brate. Pazi, šta je dobio? Nekrozu, penisa i čmara. Sad, da li čmara, to ne znam. mislim da piše, da. Zamisli, brate. Pečki šok je uzrokovao nekrozu penisa i skrotuma, ovu pečla, pa ti znaš latinski izraze, brate. Skrotum je to što si rekao, a? Skortuma. Nisam siguran. Na latinskom, jevo.
Strašno. Nije, skrotum je naša reč, jebote, skrotum. Ja Kako prvi bilo put latinski? čujem ako je naša reč jebe u maj. A dobro, nije Nemačka, mislim, ali... Skrotum je naša reč, bre. Znam, jebote, čuo sam je. Nije Možda strana bolje, reč. možda bolje da prihvatimo, znaš, nego da dubimo da je Daniel čuo tu reč. Da, Skrotum je naše, koristi sa srpskom skrotum. da, ako 100%. se nekad upalio skrotum. Znaš, Pa nikad me niko nije deljo 24, nikad me niko nije deljo. Bez vremena, nula. Ali pazi, znaš šta je ovdje simpatično, brate? Jedino doktor kad sam otišao da proveri prostatu, jebe ga usta. Kad sam bio u vojci, znaš sve šalje da proveru prostate. Brate, to mi voći. ali to je simpatično, brate, znaš, kao ideš na provjeru prostate, a on ti turi prst na drugu rupu. U skrotum, brate. Ne, on ti turi prst kroz skrotum. Brate. Znaš šta Čekaj, je, to ti u stvari, znaš, tamo vežbaš jezik, on ti kaže okreni mi skrotum i onda jebi ga ti ako znaš šta je skrotum dobiješ prst, ako ne znaš, on kaže dobro, prostata u redu. Da. Jel misliš da je to mesto da sam ja naučio taj izraz? Da. Ne znam, kako je tebi rekao kad je tebi proverio? Ja nisam znao. Vidim da si seljak, tebi mora, kada te rekao, sagni se dole veži petle. Vidi sapun vate. Kako drugačije u vojci da dobiješ po skrotumu. Bre. Zapošto se. Brat, Skrotum. Jo. Ali znaš te, pazi, on je dobio nekrozu skrotuma. Kako je dobio nekrozu skrotuma? Šta ga jebem? Ko zna, brate. Možda su imali neke... Možda žena trans, razumeš? Brate, ko da i njega neko Ili cepo, diler bio tu, brate, sve vreme. Da, on Žena mora da je bila... Brate, žena mora da je bila obrena. Da nije bila obrena, brate, da je imala žbun dole, to bi se zapalilo, brate. 24 sata, brate. Možda je tako dobio nekrozu. Brate. Ja. Ne znam, se sećaš ti Vaka kad je meni pozvao, kad si morao da me vezeš kući? Ja bih kada. Koji put? Čekaj bre, kada je to bilo? Ima 20 godina. Prilike. Ovako, sve samo zadnji 5. Čekaj, bili smo, ja sam otpratio devojku na stanicu, odvezao sam je na stanicu. A nešto mi to pozna. Brate, koliko komotnije priča na srpskom konto. Odvezao sam je na stanicu, na onu međumesnu, dole kod železničke. Tu u Karlovcima, jel? Da, odvezao sam je na stanicu, ali razumiješ, je bi ga bilo nije bilo 24 sata maratona, ali je bilo nije bilo ni 2 minuta. Po skrotumu. Da. Skrotum bilo ladno betonu, brate, i pozlilo. Dobro, ajde, ne pričamo sad o meni, pričamo o njoj. Jebam se. Ali razumeš, ja odvezam na stanicu, brate, i nije mi bilo dobro, ja zovem Vaku. Pošto sam malo, znaš, kad umalo nisam se na svijesti, znaš, kada osjetiš da, Gubiš se, da. Gubiš se, da. Ja nazvao Vaku. Mislim, ti onda odveo u dom zdravlja dole. Čini mi se da. Jesi, da. Ja u dom zdravlja, tečko, ti si dehidrirao i odmah kod lekara infuziju. 2 kese. Dve kese infuzije, brate. Ne zvuči kod 2 minuta pečula, brate. Dobro si ti prošao, mogao si... Dobio infuziju, brate, dobio infuziju. Ne znam da li je bilo 2 kese, nemam pojma, 2 litre. Prečutio si zbog čega si dehidrirao, jel da?
Nisam ga dao, ali bre. Pa mislim, ne treba da objašnjam. Nadam se da ne treba da objašnjam. Ne to, ne nama, nego doktorima, da ti ne bi, razumeš, gledali. Da ne bi kod Pa urolog. da, ne. Da, samo sam rekao, neće se dobro... Onemoćno Gubim se. Gubim se lagano. Da. I posle toga, ne znam, ne mogu se setiti više ko me vratio kući. Da sam Mislio samo vozio. vozio Jesi mi sam ti te ja odvezao? do gore. Jesi, da. Ali Hvala. dobro. To je to. Hoćemo da ili imamo još što da kažemo o ovom evropskom parlamentarcu? Mislim da smo i dosta. Da. A ovo je Parlamentancu. parlamentarcu. Ni blizu. Parlamentarcu. Machu Picchu. Pavane, pomozi, vi Nemci imate to. Parlamentarcu jebi ga. Znači, uopšte ne pričamo o njemu, nego pričamo o Švabi koji je preprcao na drugu. Da. Parlamentarca smo završili još. Jesmo, to je bilo prvo. Dobro je što taj za Kerove nije uzeo. Dobro, pa neko zna da smo. Ekstazi. Hoćemo na sljedeću temu? Može. Sljedeći poslednju. Ajmo, sljedeća tema je šta vas najviše nervira na poslu? Ili van posla? Na neka osobina možda je tako nešto. Ajde, ja ću krenuti svojim... Da dam malo, da malo dam konteksta ovome. Ajde. Ja radim u marketu, samo posluzi, kako već da ga nazovete, lupam. Puniš police i radiš na kasi, ali šta me najviše nervira je, brate, ljudi, uglavnom stariji, opet ja idem, ne volim matore ljude, brate, matore ljudi su odvratni, jebemo mater, nadam se neću nikada postanem odvratan kada matorim tako. Ali, brate, dođu na kasu, otvore jebeni novčanik njihov, liznu prste, brate, uzmu ovako novčanicu, protraljaju dobro, razmažu svuda, to valjda da provede ni zalepljen još jedna ispod. I onda ti daju takvu novčanicu. I ja uzmem novčanicu. Šta da radi, jebem ti mater, što mi daješ novčanicu ovako, jebem ti usta. Onda naravno radi da bi ti platio za njega. Odvrtan osjećaj. Jebem ma, neću nikad padnem usta njega. Jebem ga u usta. Staviš rukavice, zaštiti. Ma staviš, onda su ti rukavice odvratne. I šta će ti rukavica, mislim... Dobro, dok ne lepe na čelo kod Đanije, brate. A ne, onda moraš da piješ iz patike, brate, to je sledeći stepen. To je... Šta je ona? 2000 za gospodina. 2000. No Gianni, no party. Ne znam, to mi jedna od stvari koja me najviše nervira je to, brate. Jebem ti sve, ti jebem. I znaš ono kad, dobro, ovde kod nas nije tako, pošto je hleb se upakovano. Sjećam kad sam bio mlađi, brate, uđu penzioneri, brate, u radnju i ovako. Pa pipaju hleb, pa pipaju ovako, jel mekan, koliko je mekan, dalje svežda nije, jebote lede. Što kaže, s očima se gleda. Nije, brate, užas. Ali dobro, ovo me više nervira kad pljunu, brate, na ruku. To je kao, zamisli da pljuneš sebi na ruku i onda se rukuješ s nekim. Ali toga pečula kod nas nema, brate, znaš. Kod nas mi imamo drugačije dinare, vi imate funte, brate, one se drugačije su, malo se lepe, znaš. Kod naši dinari, brate, oni, stvari, mi obično niko ni nemamo dinara na novčaniku, kod nas je sve na crtu i dalje. Pljuju hemijsko kod nas. Dok tu zapisuju. 1000 na komšiju. 1000 za ovog gospodina ovde. Ovako, šta tebe nervira najviše? Nervira me što moram da radim, brate. Pravi nervira me što moram da ustajem, pa da. Ja sam očekivao će to biti jednostavnije, ali ne. Pa nije ljudi uglavnom, ali u suštini kod mene nema mušterije, jer radimo vodu i grejanje čuda.
zavisnosti ko ti zapadne, brate, da radi s tobom. Pošto često se to menja. I onda zavisi kakvom budalom završiš, jer u suštini radi se u grupama po dvojica ili trojica i onda to možda bude zanimljivo. Ima ih dosta, znači, pogotovo ovde Beču svakakvih profila, ko u vojsci, brate, znači, možeš naći lika koji je završio kvantnu fiziku, da je tu s tobom i neko koji ne zna da se potpiše i onda treba to izbalansirati. Jer ima neka osobina, dok si radio sa nekim, dok si radio sa više ljudi u grupama, neka osobina koja te jako nervira, koju više ljudi posjeduje? Pa to je da postoji samo jedan način kako nešto može se uraditi. Samo tako može, znaš, to ne može drugo. Tako je, znaš. Ili tako ili ne valja. Što si to tako uradio, što nisi ovako, znaš. Uglavnom dođe neko ko nema veze sa životom. Pre 2 nedelje poslali su nekog magacionera da je, mislim, dečko, čovjek treba da ide u penziju i taj svoj posao ne radi kako treba i tu je bio pola sata sa mnom i go, a što uzimaš to, što ne uradiš to ovako, znači, to me iznervira. Ali imao sam sreću, pa je skonto, pa je otišao brzo, pa nismo morali da se... Ili za svoju grešku kada optuže nekog drugog. To je isto vrhunac. Ali pogotovo ljudi koji, a ne mogu da kažem, ne znaju da radi neće da radi svoj posao, znači. I onda optužuju, svi su drugi krivi. Šta radiš u toj situaciji? Pa, u suštini gledam da iskuliram, ali ne moš uvek. Uglavnom, oteram ih u... Tamo daleko je, Moguće, brate, da širiš našu kulturu na taj način, brate. Pa i ovo je naš, tako da mogu da mu lepo proširim, jer je upoznat s kulturom, znaš. Sada vesti iz kulture. Kultura. 2000 za gospodin, znaš. Kod nas u Slovenija iz kultura ponudiš obe jabuke, a ja iz kultura uzmem manju jabuku, znaš to? Šta te najviše nervira van posla? Mene opet pitaš. Da. Ne pečlo, ćeš na mene, brate, da mama razmisli. Ajde, idi ti, ajde na poslu. Da mu pomogne malo, Si me zajašio, brate. Slušaj, ovako, brate. Na ovom poslu me nervira što je sad 1 sat i treba da ustajem u 5. Ajde. Pravi si. Slušaj sad ovo, brate. Mene ali sličnu stvar ću reći, brate, samo ne na takav način. Znaš šta, na mom poslu ima izraz, znaš, kaže, jebeš rutu na kojoj ne možeš da odspavaš, znaš. I najviše sam mrzeo, brate, kad dođem umoran na posao, brate, a imam dosta posla i ne mogu da odspavam na poslu, razumeš? A to mi se dešavalo, ono kad sam bio mlađi, brate, haos, razumeš? Sad slušaj, jedan dan, brate, ja žurim samo da 15 minuta, da oči sklopim, razumeš, znači. I, brate, ja ušićarim jedno 40 minuta. I navijem alarm da me probudi, razumeš? Slušaj, ovo, brate. I ja legnem ispod mosta, brate, i spavam ja. Ne čujem ja ni alarm, ništa, brate. Ništa ja nisam čuo. I zove mene šef, desi. I ja kažem, šta desam, tu sam za minut, razumeš? I ja brzo u auto, utrčam u firmu, razumeš? I sad kako ulazim u firmu, svi počinju da se smeju. I ja gledam šta je sad, dolazi kum, kaže, budalo imaš, a ja štraftu, ako izrezbarem sav, razumeš, beo ovde kod usta. I onda nastoji izraz, znaš, kaže, jebeš rutu na kojoj ne možeš da odspavaš. A to mi najsluđe, brate. Kad god mogu, brate. Znači, najviše te nervira poslu kad ne možeš da odspavaš. Normalno, brate. To je sranje. Tako sam koristio sve pauze. Svaka pauza, nisam ni jeo, ni ništa, spavao sam. Čekaj, stani, brate, da mi sečemo ovo. No, samo ime firme i seci. Sve ostalo je okej, brate. Ne radim taj posao već 7 godina, tako da na ovom je drugačije, na ovom ne spavam, na ovom radim kao zmaj. Sad kad pričamo o to kod spavanja na poslu, ja
on jebe kraško obezbeđenje, brate. O, normalno, Ovaj, noćna smena. Da, to noćna smena ubije, brate. Radio sam ono još u banci, brate. Imaš ono, dolazi ti kontrolor, brate, pa te kontroliši, pa da, znaš, od njegov posao samo da ide okolo i obilazi objekte, znaš. A jedan put, ne znam ko je bio. Znam da si ti, Nikola Veseli, da si ti bio na Stražilovu. Ne znam da li je Vavan bio, ne mogu se setim. Ja sam bio 1. sigurno. maj. Bio sam, da, se Jedno- odlazio, vraća se nešto. Da, ja sam se, za pola sata sam se rastorio od rakije. I nekako neko me nagovorio da idem nazad na posao. Ne znam ko, jebe ga usta, koga da je. Pa nisi stigao do posla, kako se ja sećam, ako je to taj, jel? Stigao sam. Prvo sam se urolao u Koprive. To. Da. Prvo krenuo sam prvo po Koprivama da se motam. Kad sam se izmotao po Koprivama, ne znam, sam krenuo, neko me otpratio, mislim, na pola puta, 2 kilometra išao sa mnom. To može biti samo kum, brate, niko drugi. Ja te ne mogu se setim ko je. Ja bi te teško pratio. ne mogu se setim ko je. Pola puta. Dobro, onda ja sam došao kući, to se malo sećam, valjda sam se presvukao, jer sam ja bio kasnije na posao. Radio sam tada u Primorskoj. U Primorskoj. To je industrijska zona. Da. Tamo je bio neka C market, znaš. Tamo sam radio. I trebao sam noći smenu da radim. Ja tamo prošao portire prvo. Malo se sećam toga je kolega već ispred objekta čeka. On znaš, počeo da mi kenja što su kasno, što ja pijan. Kada je vidio da sam pijan, samo rekao, idi spavaj. Dao mi pištolj. Evo, uzmemo pištolj, onda staviš pištolj za pojas, jer znaš onaj kao, kad ideš kupovina na veliko, znaš, pa imaju nije onaj što se gura, bre, normalan. Aha, kolica? Kolica nisu normalno kolica, nego su ona što nemaju stranice, nego samo položiš velike. Da, ona velika, da, za gajbe, za piće, za ovo, za ono. Da. Ja mu uzeo ta velika kolica, naređao kartonska kutija, napravio improvizovan krevet. Kako sam ušao, tako se zabao, to je bilo, ne znam, 6-7 popodne. Ujutru, do 7 kolega me probudio na posao. Ja se nisam mrdno, brate. Brate, kako sam legao, tako sam zasnuo, brate. Nisam se mrdno. Pazi, mene je spavanje mučilo samo dok sam bio mlađi, brate, znaš, neredovno, brate, i uveče izađeš, znaš, zaglaviš sa curom, brate, ujutro, ne možeš da gledaš. I svaki put kad sam zaglavio, brate, taj dan sam imao posla, da jebi ga, tako to ide. Vavane, si ti smislio šta te nervira van posla? Nervira me van posla, što sutra neću moći da spavam posla. Čekaj, da li sam ovo samo ja ili možda i vas nervira stari ljudi? Ali ja nemam, mene niko ne nervira. Ne, ozbiljno, da li vas matorci, ne vaši, nego matori ljudi nerviraju? Pa nemam tako generalno kao tebe, baš vidim da gde god stignu iznerviraju, ali ne mora da bude mator čovjek, ali to na kasi kad se neko razvlači, dolazi i onda kad je već izbačeno sve od robe, on tek onda traži novčanik i to, znaš, kao... I to, da, to me isto nervira. Brate, znači, spremi se. Znaš što još rade? Ovde, još radimo u ovom supermarketu koji je poznat po tome da bukvalno mi skeneramo sve i samo natrpamo, brate, ovako, i ti ne pakuješ na kasi, nego pakuješ kad se pomeriš. Tamo na onim pultu, da. Tako je ovde u koferu. I, brate, mi sabijemo sve to i onda, brate, uglavnom žene između 28 do 40 godine dođu, izgleda telefon, sad čekaj, samo moram da prebacim novac s jednog, verovatno, računa na drugi račun. Ne znam, na telefonu. Pa kako ideš, brate, da kupuješ ako nemaš para na računu? Jebote, šta radiš? Pa mislim, šta si očekivala? Si očekivala da bude
Mislim, kako nemaš novca na računu koji ćeš da ideš, plaćaš. Bukvalno plaćaš. Mislim, odakle ti, jer ima neki magični račun negde da lebdi, da ti ovako samo, samo imam za ovo ovako. Sad platimo data. I ne možeš ništa da povučeš pare s tog magičnog računa, nego samo toliko koliko treba da platiš taj jebeni račun u radnji. Ja mislim, I onda Daniel, tako čekaš 2-3 minuta. ja mislim da je vreme da ti promeniš posao, brate. Dobro. Ali dobro, ili... Pogotovo ta njegova, to je Aldi, ili? Ovde Hofer, ovi, brate, štancu i to s kasetom leti, znači nemaš... Bukvalno treba ti džak, veseli kad si iđeš i čekaš da kečeš ove, brate, što ovi izbacuju, brate. Ne, ozbiljno, da. I onda nađeš tako nekoga. Pazi, ja nemam ništa toga, sem što imam, mislim, da će onda završiti kraće ili brže, ali me nervira, brate, kad znaš da trebaš da platiš, nervira me princip, me nervira. Jebem ti mater. Zašto nisi spreman? Šta si očekivalo, šta će da se desi na kraju? Mislim, ne razumijem, koje su očekivanja? Ne, treba da dođeš na terapiju u Srbiju i da dođeš na market, jer tamo ih bole jaje, brate, tamo traje naplaćivanje. Mene, u Srbiji sad nervira kad dođem da kupimo Maxi isto, brate. Tamo, brate, 3 čoveka, treba ti 15 minuta. Jer isto tako, hoću ove cigare, neću, isto traži pare, vadi, brate. Ne znam, ja sam tako jer ovde radim, sad će mi biti 10 godina ovde, u avgustu, brate. Vreme mi je bilo pre nekih 7 godina, verovatno da probanim posao, ali eto, sticam okolnosti nisam. Sad kad nam podcast proradi, brate, bit će to... to, brate, sad ovo. Brate, ne znam, znači da imaš problema sa starim ljudima, ti veseli, jer imaš problem sa matrim ljudima? Nemam, brate, mene to ništa ne nervira, meni to nekako normalno da u tim godinama ljudi nisu baš, znaš kako ti kažem, ja ću jednog dana biti mator kontam. Sad, da li ću biti tako... Eto, ti sam Pečula postojiš džangrizov prema matorim ljudima. Kako ćeš biti, znaš, nakupi se tu svega. Ne, moramo sledeći put da se ja i ti složimo s njim, znaš, isto. Malo prema matorim ljudima. Slušaj, kad si spomenuo to kako su ljudi nespremni, brate, znači, ja vozim ženu negde i zna gde ću da je ostavim. I ja stanem i ona se onda krene otkopčavati, oblačiti jaknu, tražiti telefon. A ja stojim sa sva 4 tipa negde, znaš, da ne bi trebalo da stojim. To je recimo situacija koju brate, nema me zajebavati. Pa to je isto kao u principu. Da, to. Ali dobro, ovo je moje i nije matora, tako da to je sve okej. Oprošteno je onda. To. Vakar, imaš ti još nešto da te nervira? Vakar, brate, ovo je tvoja noć. Mogu se osjetim, brate, ovako. Ovo je moja da se izjedam i da idem na spavanje, brate. Ne znam šta bi ti rekao. To je to. Nespremnost, ta neka i bahatost i nemam pojma toga. Ovde imaš. Ovde me nervira najviše što ovde druže kao da su onda na ulici, znači učili ste u školi da ideš desnom stranom i jebenom i u engleskoj verovatno levom. Ali ovde ortaka koji je zacrtao da prođe tom svojom zamišljenom linijom, ne jebe, brate, on će proći kroz tebe. Ne, isto je ovde. Isto je u Srbiji. Ali i u Srbiji je tako da ja skontao da to nije, ali i dole isto vidim. Nije, isto je u Srbiji, isto i ovde, evo sad ti kažeš isto je tako tamo. Ljudi su baš bezobrazni. Kad na onom, ne na pešačkom, nego... Na ulici je. Na ulici, da. Na ulici hodu u jednu pracu, neće se... Znaš šta me još nervira, brate? Sad ću reći. Kad hodaju, kad je ulica tu za pešake, znaš, sa strane, bankina, na bakini, ili kako se već kaže, lupam, široka je za 3 ili 2 ljudi prođu. I sad njih 2 ili 2 hodaju jedno do druge. Da. Razumeš? Sad ja idem iz jednog pravca, ona ide iz drugog pravca. Ne može se mimo ideš. I sad, ne može se mimo ideš ako ili ja ne odem na travu, ili jedna od ove 2 bičarke se pomere iza druge da idu u liniji, da možemo se mimo iđemo. I onda, uglavnom, ja stanem i da se pomerim na travu, zavisi od raspoloženja.
Pa isto, ja sebe uhvati jebote, ono, od 2 metra pomeram sa nekim kepecima tu po ulici, isto popizdim, sad ću se sudariti, jer došao sam u taj stadion. A šta vredi, brate, kad nemaš srce, Ili brate, kad ti moraš neko to ide malo. iza tebe pa ti ulazi ovaj skrotum jebi ga, ono, na 2 mm od leđa, gde ćeš jebote, znači gde ćeš. I evo sad kad sam krenuo već, ili kad izlaziš iz busa ili metroa, brate. Gari stane na sred vrata, znači da bi ti ušao ja treba da izađem, debilu. Znaš, ono, pomeri se da izađem, pa... Da, znam Tako što ne. neke A stvari, ne razumijem da. šta je ljudima u glavi u tom A mislim, brate, pogotovo ovim većim ga dođe, ko zna dakle on došao, nemam pojma. Ovde bre se valjaju kod mene po travi, spavaju, ono, ima ih od svugda, bre. Verovatno je došao pre 2 meseca, ne znam odakle. Mislim, sad zvučimo onako arogantno. rasistički kao i uvek, jel? Ali, Ne, nemam brate, pojma, valjda glupost i bahatost idu zajedno, nemam pojma. Mada ne mora da je uvek, ali ima ih koliko hoćeš. Hmm. I što je gluplji, to je bezobraznije neko, valjda, nemam pojma. Dobro, ajde da završimo s tim. Što si glupi, to si bezobrazniji. Ako imate neke problema, molim vas, pošaljite nam, email je u opisu, možete pogledati dole, ali molim vas, samo 14% naših gledalaca je subscribe-ovano, molim vas, kliknite Klikni to. subscribe-ite se, hvala puno i vidimo se uskoro.